Jebem li vam mamu, vam u pičku, jebem ja. Nećeš ovdje biti, jebem li ti mamu u pičku ja. Klošarsku. Klošaru jedan onaj. Mrtvi. Vi ćete meni stvari da uništavate. Da mi bacate, jebem li vam mamu u pičku, vam jebem ja. Dosta sam uništila svoj život, skroz. Hoćeš ti ideš da biješ se tamo, ajde. Skroz! Jebem vam mamu u pičku, vam jebem. Vam jebem mamu u pičku. Više. Ono treba da mi se dešava, jeli? Smečari jedni, oni otratni. Može... Komemoraciju, ja ću tebi komemoraciju da napravim, jebem li ti mamu u pičku, ja! Znaš koliko stvari slagala? Nećeš ostati ovdje, pičko jedna, ali neću ni ja. Kunem ti se, pušit ćeš kurac umjesto te cigare, ti čuo? Kurac ćeš da pušiš. Ja ti kažem. Ja tebe razumem. Ja sam bio što prije! Produkciji se obraćam. Što prije papiri da stignu ovdje! Da se rešim ovog govneta! Što prije! A vidi, otiče obezbeđenje. Otiče, kurem ti se. Reci iskreno. Jebem li vam... Če da manipuliše neko sa mnom, s kim ja mogu pričati, s kim ne. Ćao. Meni laži, to možeš njemu laži pričati, sad ću kad ja počnem pričati. Bane, jesam ja odmah. Njega ću da udarim. Zašto? Kunem ti se njemu, zube ću da mu izbijem. Zašto? Zube ću mu izbit, krezav će ovdje hodati. Evo, kunem se, Bogom dragi! A zašto? E, vidjet ćeš, eto. Tebe mora da voliš najviše. Vidjet ćeš. Meni će ovdje oni da se osiravaju u život. Jebem li vam mamu u pičku, vam jebem. Ma vidi šta mi rade, Mića! Jebat ću mu mamu, Mićko! Smiri se, brate, mora se smiriš. Mora sebe najviše da voliš. Ne mogu više! Moraš! Eto šta sam dočekala, se oni kao podržavaju. Šta te boli kurac, mi smo uz tebe, brate, makar se zaratili sa celim svetom, a ne sa zadrugom. Šta ti je? Da, da. Kunem ti se, evo, uništit ću ga, uništit ću ga, Mića! Uništit ću ga, uništit ću ga, kunem ti se, uništit ću ga kad ode obezbeđenje, vidjet će. Smiri se! Neće spavati ovdje! Neće! Smiriš, Dalila. Neće! Smiriš, Dalila. 5 godina sam klošara radila, oblačila, auto mu kupila, kuću mu obezbjedila, ja, sve ja! Smiri se. Ja mu obezbjeđujem i ovdje u prodar. Smiri se. Nećeš. Smiri se. Nećeš, pičko jedna. Neće, pičketina jedna. Kunem vam se kad odete. Zube ću mu izvaditi. Zube. Pičke jedne one. Nije tebi. Tako, pa ću. Nije, ne pričam za tebe, bre, care. Ne pričam.
Pusti ću da vrijeme, pusti, nemoj sad. Pa nemoj gasiti sad. Pa nemoj gasiti sad. Bolje se ovo. Gledaš mi da. Da, i ovako, gledaj. Znači, tvoj drug. Ja sam te bolio. Jebote, ona ti njega. Marš, žubrat, od mene. Marš, žukele, od mene. Marš, žukele, prodane. Ko je čukala? Prodane duše ste vi. Oj, budalo jedna. Greške hodaju. Još nisi žrtva, tek ćeš bit. Tek ćeš bit. Sad ćeš čut kad ja budem pričao. Sad pozorno slušaj. Šta ćeš ti pričat, majmune? Šta je ti, imaš ti neki problem? Imam. Koji problem imaš? Imam, što ti pička ispu. Ja sam ispu pička, mrš u pičku, mate. Ma ti u pičku, mate. Mrš, droljo jedna. Mrš. Ma drolja ti znaš ko? Mrš, Irma. Mrš, Irma. Čuješ? Punem ti se, usrećujem. Neka pričaju. Punem ti se, usrećujem se u život. Evo. Ajde. Mogu samo protiv njih dvojice, veruj mi. Ajde. Sedi tamo s njom, sad ću doći. Sedi tamo. Ja ću ovo da doživljavam i od jedne i od druge strane. Da se njih dvojica podržavaju kao sad veliki prijatelji oni. Idi zjebite se ako ste prijatelji, pederčine. Odnesi čolak u prsluk. Krvi ću mu se napiti, krv ću da mu pijem. Voli me kuroca! E, aj nemoj ništa da govoriš, aj spavim se od mene. Čekaj, sad će tek da... E, to si dobro radi. Sad očekuju najgore pljuvanje. Ja budi glupa više. Budi glupa. Budi glupa. Ali, ne mislim da nema potrebe da se vraćam u sam početak i da sve. Da sve to ono što je analizira i u svom pričam. Ovo što je da Lela napravo sad u radiju, nije to. Dobro više odjebi!